Ja mislim da je za širu javnost u Pirotu iznenađenje da je apotekarska ustanova počela da posluje sa gubitkom, a za mnoge gradove u Srbiji to nije novost, to je uobičajena stvar. Nažalost je tako. I ako se podsetimo, svi problemi apotekarskih ustanova u Srbiji traju godinama. U nekim gradovima im zaplenjuju imovinu, u nekim gradovima su apotekarske ustanove u stečaju, u nekim gradovima su već ušli u projekte strateškog partnerstva, javno-privatnog partnerstva ili koncesije. Mi smo sve ove godine odolevali i bili smo grad sa među malobrojnim gradovima koji ima zdravu apotekarsku ustanovu. Međutim, zaista se stanje promenilo. Nemaju više prava na sopstvene javne nabavke, centralizovane su javne nabavke. One su bitne jer su ranije dobavljači lekova davali zbog tih javnih nabavki ko dobije, naravno, određene popuste i rabate, što negativno utiče na poslovanje apotekarskih ustanova. Pored toga, COVID je ostavio dosta problema, manje recepata i mnogo manje recepata koji se refundiraju iz Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Pored toga, država je omogućila svim privatnim apotekama da takođe iste recepte izdaje i da ih Republički fond za zdravstveno osiguranje refundira i sve to uslovilo time da su gotovo sve apotekarske ustanove u Srbiji poslovale negativno. Bila je priča o tome da će ih preuzeti Republika na neki način, da preuzme osnivačka prava, kao što je to uradila sa Domom zdravlja. Bila je priča da će se tražiti sistemsko rešenje za sve apotekarske ustanove u Srbiji oko preuzimanja duga. Evo, mi to čekamo već nekoliko godina. I polako su padale performanse naše apotekarske ustanove, od profitabilne do neke apotekarske ustanove koje je radila na nuli i evo sada ove godine već počela da stvara gubitak. I mi to konstatujemo, mi to kažemo, ne krijemo ništa i pokušat ćemo da tražimo rešenje. Mi ćemo analizirati to u narednom periodu, pre svega ćemo se osloniti na analizu i same apotekarske ustanove. Jedan od modela jeste sigurno strateško partnerstvo putem koncesija, davanja u zakup ili na neki drugi način. Drugi model, ako je moguće, da vidimo kako da smanjimo rashode. Jedan od razloga smanjenja pozitivnog poslovanja su i plate, moram da kažem. Dakle, država je konstantno povećavala zarade u tom sektoru, a prihodi nisu mogli da drže te zarade, a jednostavno oni prate zakonodavstvo i povećavaju zarade. Plate u apotekarskoj ustanovi nisu male, ali prihodi to polako onemogućavaju. I jednostavno došli smo do toga da kažemo ljudima kakva je situacija u našoj apotekarskoj ustanovi, da ljudi znaju i da tražimo rešenje. Vidjet ćemo, možda rešenja budu i bolna, ali se nadam da ćemo naći rešenje da apotekarska ustanova u Pirotu radi normalno, naravno jer je potrebna ljudima pre svega.